8 je sati i 27 minuta, sa mnom u studiju gospođa Maja Raković, predsjednica RAB-a i vlasnica Naksi Radija, ovoga puta i tako. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam. Da li ste se odmorili od one sjajne žurke koja je pre neko večer održana u Beogradu? Pa odmorila sam se, ali sam još uvijek uzbuđena oko svega. Stvarno je bilo fantastično. U nedelju uveče proglasili smo zvezde. Zapravo u petak su one proglašene na radiju, a onda smo u ponedeljak pravili svečanu dodelu. I to je zaista bilo fantastično. Dakle, došli su svi oni koji su bili nominovani, došlo je mnogo gostiju, prijatelja. Ja sam opet imala priliku da svima kažem da je srećan onaj radio koji ima toliko prijatelja. Mi zaista imamo mnogo prijatelja. I onako kad čovjek stane pred prepunu salu i osjeća se jako ponosno i lepo. Znate kako, te prve naše Naksi zvezde, ranije je bila Naksi Palma, dobilo je troje izuzetnih umetnika. Za najbolji koncert dobile su Frajle zvezdu, za najbolju pesmu dobila Aleksandra Radović za pesmu Ljubavi moja i za pevača godine proglašen je Željko Bebek. I to je bilo neko jedno veliko slavlje, zaista. Mnogo ljudi, a oni izuzetno uzbuđeni i srećni što su dobili nagradu i onako se slikamo svi sa zvezdama. Naravno, išao je tu jedan video gdje se videlo i kako je to bilo nekada, ko je sve bio nominovan, u kojoj kategoriji itd. itd. A onda nakon toga oni su pevali. Prvo su Frajle napravile jedan mali koncert i to je zaista bilo fantastično, onako podigla atmosferu, znate kako to Frajle umeju. Posle toga Aleksandra Radović, onako divna i elegantna, otpevala je pobedničku pesmu, ali naravno, posle toga je još jednu pesmu otpevala, tako da je to bilo, onako, publika je baš bila oduševljena i onda na kraju Željko Bebek koji je želao da napravi jednu onako priču o svojim pesmama, pa smo čuli i najnovije pesme, to je jedna od pesama koja je možda najčuvenija i koja se najviše voli na Naksi Radiju, to je koju slušalci najviše vole, to je pesma Ako voliš ovu ženu koju peva kao duet sa Oliverom Dragojevićem. I na kraju kad je zapevao Žutu ružu s Dunava, to je bio trenutak kada je cijela sala ustala i počela da peva. Dakle, to je bio onako trenutak za sve nas, jedan od najemotivnijih. Divno je bilo što su oni među sobom toliko komplimenata divnih podijelili nosioci zvezde. Mi smo se islikali zajedno i družili zajedno. Do pola tri ujutra smo ostali i u jednom divnom druženju, pevanju, sećanju. Pričalo se o koncertima, pričalo se o putovanjima, o tim raznim turnejima. Toliko je zaista bilo lepo i ono što je meni najdraže, mnogo njihovih kolega koji su došli tu da čestitaju svima i da budu uz njih, da ih podrže. Znate kako, za svaku od ovih zvezda postojalo je po 10 predloga. Inače, ja izvinite, ja sve vrijeme pratim, mi pokazujemo našim gledaocima kako izgledalo na ovoj večeri, da to mogu i da dožive. Izvinite, nastavite. Da, evo, ja pokušavam da ispričam, ali je slika još rečitija, to zaista. Dakle, to me prethodilo mjesec dana glasanja. 10 pesama za svaku od ovih kategorija, dakle, za pesmu godine, za pevača godine i za koncert godine, i onda je potpuno besplatno na naravno, na našoj platformi se glasalo, svako je glasao za po jednog, ali je mogao da vidi odmah rezultate svoj glas, tako da apsolutno nije bilo nikakve mogućnosti da neko drugi utiče. Nije bilo žirija, nije bilo ničega, samo slušaoci koji odlučuju i oni nepogrešivo odlučuju. Ali da vam kažem, bilo je to tesna pobjeda svih. Dakle, odlično smo imali pesme, odlično smo imali koncerte. Za pevača godine je između Željka Bebeka i Aleksandra Radović bilo vrlo tesno. Za pesmu, recimo pesma Sergeja Ćetkovića je bila jako popularna sa Hauserom, jako popularna Ane Stanić pesma, ali ipak pesma Aleksandra Radović se odvojila u nekom trenutku. A što se tiče koncerata, tu je mnogo koncerata bilo divnih. Mnogo ljudi
Iznenadi je glasalo za Grašove koncerte. Dva koncerta su bila u Sava centru. Parni Valjak je bio izuzetno Natašu i posećen. Ljudi su volili, ali na kraju je odlučilo to što su frajle verovatno imale koncert koji je negde prijao najviše duši svih ljudi. To je bio koncert koji je napunio dušu, gde su ljudi pevali i osjećali se zaista kao da samo njima pevaju. Ja nikada ne zaboraviti tu atmosferu u Sava centru kad su frajle pevale. Tako da je to bila jedno lepo takmičenje. Zapravo, znate kako, kada smo mi izgubili sve te festivale, razna takmičenja, nagrade, onda je Naksi radio negde doživeo da mi imamo misiju, jer mi 25 godina puštamo isključivo domaću muziku iz celog regiona, ex-jugoslovensku, pop i rock. I onda smo mi shvatili da je naša misija u tome da nagradimo domaću muziku, jer je to jedino što možete da čujete sa naših talasa 25 godina. I ovo je zapravo jedna vrsta posticaja, velikog posticaja za budućnost. Da praktično negde inspirišemo i pevače, i kompozitore, autore, tekstopisce, da nam napišu što više i što bolje domaće muzike koju ćemo mi naravno emitovati. Mi smo 2011. godine počeli sa našom Palmom. Tada smo samo nagrađivali praktično najbolju pesmu. 2011. godine dobio je Zdravko Čović prvu Ko Palmu. Ko bi drugi Maju? Tako je, i to je onako bila velika čast i za nas i za njega. Pesma je bila Ljubavnici i pokazalo se da je to zaista ostao veliki hit. Inače, Zdravko je dva puta dobio Palmu i za pesmu Što ti dadoh, ali dobile su i frajle također za Čija si, evo sad su dobili za koncert. Dobila je Sara Jovanović, Mahovina, to je onako jedna mlada zvezda i pokazalo se zaista da je zvezda sada. Dobio je Kiki Lesandrić, dakle to su sve ljudi koji su dobili Naksi Palme. Evo ja pokušavam da se setim da vidim da nisam slučajno nekoga zaboravila, ali nadam se da nisam. I nakon toga mi odlučujemo dakle da otvorimo jedno novo poglavlje i da od ove godine počinjemo ne sa Naksi Palmom da nastavimo, nego da počinjemo sa Naksi Zvezdom. I zato ti zvezda ima tri, a ja odmah sad da vam kažem da sam ja obećala i tako će i biti. Sljedeće godine još više nominacija, još više zvezda, još više oblasti. Dakle, evo, Aleksandra Radović je čak u jednom trenutku predložila, zahvaljujući se na Naksi Zvezdi, rekla je, volila bi da sljedeće godine bude zvezda i za najbolji album. Tako da će sigurno biti i za najbolji album, ali će biti i za najbolje kompozitore, i za najbolje tekstopisce i gledat ćemo zaista da što više nagradimo domaću muziku, da je što više promovišemo, a evo sada smo počeli sa ove tri i mislim da će svima u sećanju ostati i glasanje i cijela ta divna atmosfera oko tog takmičenja. Jeste. Lepo je takmičiti se. Jeste. Uvijek je to lepo. Yes. I uvijek lepo kad se dobije nagrada, ipak je to prestiž. E, kad se pobedi, tako je, onda je to velika. Trebali ste da čujete Željka Bebeka, mislim, kada je rekao, on je toliko bio emotivan da kad je čuo onako kako svi pevaju Žute ruže, kako svi ono, aplaudiraju, trajao je aplaus sigurno 2 minuta. Mislim, on kaže, hvala vam, najlepše. Ja imam 72 godine i najbolji sam pevač. Osjećam se fantastično, kaže, počela sam da pevam. A opet s druge strane, ja sam morala Aleksandri Radović da kažem u jednom trenutku, rekao, ja sam toliko puta i plakala uz vaše pesme i smejala se, srećna sam što ste osvojili baš to nagradu i tako. Lepo je bilo, jako je lepo bilo, dirljivo, sa frajlama, uvek smeh. Bio je trenutak ono da dodelim zvezdu, ja držim zvezdu i kažem, a kome od vas da podelim zvezdu? Znači, volila bi da sam imala zvezdu za svaku od njih. Na kraju sve one su se obratile gledalcima, odnosno onima koji su bili prisutni tu, i bilo je mnogo lepo, zaista. Divno su pevale, svi su pevali divno. I srce, onako kada se osjećaš među prijateljima i dobro, i kada to nije posao, nego je zadovoljstvo i zapravo život. Bila je to jedna divna noć, znate, koja se produžila baš dugo, skoro do jutra, i to je onako jedna prava atmosfera jednog divnog prijateljstva, gde kolege podržavaju kolege i naravno svi oni naši prijatelji, prijatelji Naksi Radija koji su bili tu. Biće to zaista
zaista priča velika i priča za pamćenje, a sledeće godine će biti novih zvezda i još mnogo. I koja će još biti tu kategorija. Majo, ali da li je onda ovo i neki put uredništvu Naksi radija, šta je to što publika voli i šta je to što bi oni hteli da slušaju na talasima Naksi radija? Jeste, to je nepogrešiva stvar šta vole slušalci. Naksi radija se uvek tome vodi, znači to nas je vodilo. Šta vole slušalci? I mi radimo stalno, na svakih mjesec dana radimo music testing, mi stalno znamo što vole naši slušalci, a ovo je bila još jedna odlična provera kako je zapravo i koga slušalci najviše vole. Mislim, hiljade i hiljade glasova je došlo, zaista. To je ponos naš, zato što vidimo koliko ljudi sluša Naksi radio, koliko se bori njih da baš oni koji oni vole pobede na ovom takmičenju. Zato i ovo takmičenje veliko, zato smo i mi ponosni što imamo ovakve pobednike, ali i sve one, ništa ne bi pogrešili, verujte mi, da je bilo ko od tih 10 ljudi dobio. Jer to su zaista bile najbolje pesme, najbolji hitovi, to su zaista vrhunski naši pevači i muzičari, odlični koncerti, ali eto, pobedilo je njih troje. Znači, pravila za koncert, Željko Bebek, pevač godine i pesma Ljubavi moja, tako lepa, Aleksandra Radović. I evo, samo za kraj jedno pitanje, uvek pričamo o strategiji, to je nešto što RAB radi, nešto što onako je veoma značajno. Nedavno ste bili i kod premijerke Ane Brnabić. Kako nam napreduje sad strategija i šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Ono što je odlično, mi smo se dogovorili, sva udruženja su bila i to mi je jako drago. Dogovorili smo se sa premijerkom da nastavljamo rad na strategiji, da će biti nova radna grupa koja se sada priprema, da je neki rok bi bio odličan do kraja ove godine da se završi strategija. Najverovatnije da će se pisati nova strategija, ali u svakom slučaju ono što je najbitnije, svi smo se dogovorili da zajedno učestvujemo u tome, da pišemo, a to je negde jako bitno za sve nas, za sve medije, jako bitno za radio, tako da smo mi zaista srećni i počastvovani što smo kao RAB Srbija tu prisutni i što ćemo moći da negde govorimo o interesima radija, šta je potrebno da se promeni i na koji način, praktično da bi radio mogao što bolje da živi. Jer znate, negde u unutrašnjosti zaista je vrlo teška bitka kad su u pitanju marketinško tržište, opstajanje. Mi smo svega toga potpuno svesni i želimo da se u medijskoj strategiji upravo te stvari koje su vezane i za život, ali i za slobodu govora, za medijsku pismenost, za neka prava novinara, da se sve to zaista uobliči u jednu jako lepu strategiju iz koje će posle toga iznići neke nove stvari kada je u pitanju zakon. Tako da ono što je lepo, to je praktično da će sva udruženja učestvovati u tome i evo da nastavimo pa da do kraja godine imamo novu strategiju. Maja, ste vi uvek tako i na poslu pozitivni? Jesam. To prenosite tu energiju i na ljude sa kojima radite. Hvala vam, jesam. I kod nas je tako neka atmosfera, zaista uvek takva. Ja nikad nisam bila strog šef, nego sam uvek zapravo sa svima imala jedan jako lep odnos. Kod nas se svi smeju, raduju i meni je jako drago. Ja mislim da se samo dobri rezultati, pogotovo u medijima, mogu tako postizati da čovek je nasmejan i da mu je lepo i onda će naravno takav da bude i u programu. Majo, hvala što ste izdvojili vreme i došli danas u Pančevo da pričamo upravo o Naksijevim zvezdama i eto da smo u toku što se tiče strategije. A za kraj pripremili smo Aleksandru Radović da čujemo i čekamo onda sledeće godine nominacije pa ćemo videti koga će publika odabrati. Hvala vam lepo, uvek mi je i zadovoljstvo i čast da dođem kod vas. Hvala vam puno.